Šta radiš tu? Čuvam ovaj kamen. Zašto ga čuvaš? Da ga neko ne odnese. Zašto ga jednostavno ne staviš u džep i odneseš, umjesto da sediš tu pored njega? Pa rekao sam ti, čuvam ga da ga neko ne odnese. Na šta bi ličilo da ga odnesem ja koji ga čuvam da ga neko ne odnese? A zašto ga čuvaš? Da ga neko ne odnese. Ma razumem to, ali zašto da ga ne odnese? Zato što onda više neće biti tu. Ja više neću imati šta da čuvam. Možeš da čuvaš neki drugi kamen. A ko će onda da čuva ovaj? Ali zašto baš taj? Da ga neko ne odnese. Eta i Ivan su kreativni ljudi danas i ovde. Tako da mogu da kažem u jednom paketu Mr. Eta. To bi bio moja poruka, jer gledam njihov rast. Gledam njihov rast kroz SKC i smatram da takvih ljudi je malo danas ovde. Imam čak jedan stih koji je pre pesme koju sam posvetio njima. Inače, jedna pesma koja je posvećena njima se zove Mr. Eta. A jedan stih koji je baš vezan za kreativnost bi glasio ovako i taj stih bih posvetio sada njima. Kreativnost, to nije prekidač, a može da bude i trajno stanje, i svinji je u hrani okidač, a onda je izvedu na klanje. Eta i Ivan su pre svega meni dobri prijatelji. Na prvom mjestu to, drugo, dobri su ljudi, kreativni da su to se podrazumeva i da su talentovani ljudi. Ali ja verujem da su odrastali i živjeli u nekim boljim okolnostima da bi ta njihova kreativnost i stvaralaštvo još više bilo upečatljivo. Ljudi koji pišu su posebna sorta ljudi. Iako su to već reči koje su nekad negde bile rečene, pa sad malo preformulisane, dosta toga doprinosi toj nekoj upečatljivosti koja ih čini tako, koja ih svrstava zapravo u tu neku posebnu sortu. Novi hendikep je sama kreativnost danas. To je neka stara priča, ali je danas mnogo više izražena nego što je bila ranije, bar po nekom mom mišljenju. Kreativan si i talentovan za neku umetnost, ne znam, bilo da se radi o pisanju, slikarstvu, muzici, a da od te umetnosti ne možeš da živiš. Neprofitna kreativnost funkcioniše u malim krugovima, znači ti sad možeš da ono što stvoriš da podeliš sa ljudima koji su u tvojoj neposrednoj blizini, znači u okolini, prijateljima, drugovima, šta znam. Ti nemaš načina da to što stvaraš podeliš sa većim brojem ljudi, jer si hendikepiran time što ne poznaješ prave ljude, nemaš dovoljno novca, šta znam, nisi rođen u pravom vremenu, i to te sapliće u korenu. To je neka vrsta nemogućnosti i frustracije da dopreš do ljudi, da pošalješ svetlost u njihova srca, ako sebe smatraš pravim umetnikom. Jednostavno, to stvaralaštvo kojim se mi bavimo ili nije dovoljno dobro, ili smo zaista
da kažem, sabijeni u ćošak od tih masa koje su hipnotisane, koje su, šta znam, pohrlile za nekim lažnim vrednostima. Neprofitna kreativnost u svakom slučaju ne može nikom da donese novac, ali može da donese i dovede do toga da ljudi koliko toliko pokažu sebe drugim ljudima i da kroz kulturu i umetnost pokažu sebe koliko su u mogućnosti. Novi hendikep nije nov po meni. Znači, hendikep je hendikep. Znači, ti sami hendikepiran si sami ti što si se rodio sa tom potrebom da moraš s nekim nešto da podeliš. Znači, što meni znači da ja sad napišem nešto i da sad odnesem, da pročitam ili da objavim ili sve to. Ja bih mnogo volio, znači, da nemam tu potrebu. Gledano iz ugla današnjeg, evo, ponovo ću reći tu ružnu reč, nekog javnog diskursa, jedne prihvaćene filozofije življenja, sve što ne donosi novac, ili još bolje rečeno, potpuno jasno koliki novac za koju akciju donosi, je gubljenje vremena ili nešto još gore kao zastranjivanje ili nešto tako. Međutim, ono što ta filozofija, nakaradna filozofija življenja ne može da razume, to je da vrednosti koje se stvaraju u procesima koje ne mogu da se izraze novčano, zapravo jesu mnogo veće od onih koje mogu da se izraze novčano. Tu bi sad psiholozi imali što da kažu na temu tih reakcija, doživljaja, svega toga i tako dalje, ali čini mi se da vreme i tu kao vrhovni i najbolji sudija će vrlo brzo da ukaže šta tu zapravo ima i koliku vrednost. Prave vrednosti zapravo, to je već fraza i opšte mesto, ali nije slučajno, ni fraza, ni opšte mesto, to je istina. Prave vrednosti se najteže izražavaju u parama. Zdrava hrana, redovan seks, otrov u malim bočicama, zmija u novčaniku, buva u 5 hektara, izmjena i dopuna zakona, bolje sutra. Usta puna splačina, pojeo vuk magarca, slika govori više od 1000 reči, piši propalo. Daj neki dinar, živati deca, bolje sutra. Leptirići u stomaku, tante za kukuriku, ministar kulture, sekretarica na rasklapanju. Lakomisleno? Ne, precizno, bolje sutra. Izvini napisano velikim slovima, gluva tišina. Zabranjeno pušenje, nagli pokreti, nedeljno popodne, legalizovano lupanje vratima, nešto smrdi, bolje sutra. Pukla bruka, vizija od betona i nizak udarac, za bolje sutra. Uspeh za pisca poezije je kada ta poezija koju ti stvaraš stigne do ljudi, kada prosto izazoveš neku emociju i kada te ljudi prepoznaju po tvojim stihovima. Što se mene tiče, muka mi je od toga kada čujem da danas neko izjavljuje takve stvari. Ne znam, ko danas piše poeziju, ko je čita, izdavači je izbegavaju. Ja sad ne znam, opet se ograđujem, ili ne želim to da vidim, ili to stvarno nije tako, ali ja mislim totalno suprotno. Znači, postoje ljudi koji pišu poeziju, koji takođe vole da je čitaju i konstantno su tu promocije knjiga, pesama, tako da moja neka slika je prosto takva da danas treba poezija, da uopšte nije fora u tome kome danas treba poezija i treba je prosto odstraniti i izbegavati. Danas retko ko je u mogućnosti da objavi svoju zbirku pesama ili kratkih priča ili pripovedaka, romana, ali važno je u svakom slučaju to što se radi izneti pred neku publiku. To može da bude i samo grupa ljudi koja piše, ali važno je izneti to, pročitati im. Važna je ta interakcija između stvaraoca
i budućeg čitaoca. Ljudi u Srbiji koji dalje čitaju, po nekom mom viđenju, su uglavnom akademski građani i ljudi koji imaju kontakt, stalni kontakt sa knjigama. Jako je malo ljudi koji nemaju nekog dodira sa književnošću i sa umetnošću, a da dalje čitaju, verovatno zato što je televizija preplavljena TV novelama ili čime već i sve te dobre knjige koje su se nekad čitale su pretočene u film. Jedini način je da veruješ u to što radiš. Bez obzira na to da li se isplati ili čak i da ne možeš da živiš od toga. Treba se baviti time makar iz hobija, da to čovjeku bude ventil. A duboko sam ubeđen u to da ljudi koji se bave bilo kojom umetnošću iz ljubavi i veruju u to što rade i koji imaju što da kaže, kad tad mora da isplivaju na površinu. Generalno, uspeh za jednog pisca je to da ga neko prvo čita, zatim da neko razume šta je hteo da kaže. Recimo, uglavnom, tu imam problem što uglavnom ne razumem šta sam hteo da kažem, misle da mi je važno samo da psujem, da su moje priče erotske, ovakve, onakve, bezobrazne, iako nisu. To ne znači da sam ja glup, nego su oni glupi. Znači, oni ne mogu da shvate šta sam hteo da kažem. Znači, ja smatram uspehom svojim kada, dođe čovjek, potapše me po ramenu, kao što je u Valjevu jedan zatvorenik koga su doveli u pratnji, znači, i kaže, ja hoću tvoju knjigu zato što mene je ovo do jaja, razumiješ. I ja sam naravno potpisao mu knjigu i dao. Tražio jedan čuvar knjigu, čuvaru nisam hteo da dam knjigu, zato što ne sarađujem s takvim ljudima. Ja iskreno verujem da publika koja dolazi da prati sva te dešavanja ima odličnu priliku da se upozna sa mnogim autorima. I stvarno je različiti spektar ljudi koji su kreativni, koji rade. I verujem da će samo rasti broj. Mislim da će da raste ta publika, verujem u to. Jer vidim da ljudi sve više i više pitaju šta, gde, kako, tako da se nadam ogromnom broju i mnogo većem broju publike nego što je sad. Naše književne večeri izgledaju u mnogome, često, ne uvek, izgledaju u mnogome drugačije nego ono što ljudi zamišljaju ili su doživeli kao književna večer nekad u svom životu. Zato što naše književne večeri insistiraju na živoj reči. Kad, na primjer, predstavljamo knjigu nekog autora, onda to više liči na nekakav radio intervju nego na jedno suvoparno kritičarsko prikazivanje gde se koriste citati, teorijske neke odrednice i tako dalje. Polazimo od toga da treba da informišemo ljude kakvu knjigu će da čitaju i da ih uopšte inspirišemo da je pročitaju. To je ideja. I ideja je takođe da se konačno, odnosno mi smo zauzeli ovde poziciju da je književnost stvar iz života, a ne akademska stvar, ne iz učionice, tako da insistiramo na tome. Održavali smo književne večeri na nekim onako neformalnim mestima, totalno van kluba i van cele te priče, ne znam, u velikom parku, u nečijem stanu, na sred ulice, mislim, bilo je i toga, bilo je svega. Pa kad neko drugi čita moje stvari, tu je prisutno dvojako raspoloženje, osjećanje. Ako čita kako treba, ako ne greši, ako čita sa onom energijom kojom ja čitam, koju ja iznosim te stvari, onda sam zadovoljan, naravno. Ali ako počne da improvizuje, da menja, da prilagođava svom nekom osjećanju, onda mi dođe, znači, da mu razlupam nos i da ga išutiram sa scene. Znači, to je takvo osjećanje. Tako da, to je to. U principu ne volim da neko čita moje stvari ukoliko nije baš dobro pripremljen i ko ne poznaje način na koji ja to radim. Nešto što znaš na pamet. Ako treba... Može i na leba. Što mašta te... Ne, Ivane! Ne znaš tu prijatelj. Znači, on je ubacio tu u stand-up. Čuo sam od jednog lika. Ako treba i ne znam toga cijeka. Ne. Dobro, to. Ti si to skontao kao da one gradi film ispred sebe, između vas dvoje. Evo ga čovjeka. Ajmo.
nestane. Nisam više za te varijante, ne znam, odemo ovde, onde i onda se bleji po nekim, što ne volim taj izraz bleji, ali evo, upotrebila sam ga, po nekim kafićima, ne znam, budžacima do 5 ujutru, ono, svanjala si ti trebalo da spavaš, meni je to ono, najveća muka u životu, čini mi se. Više sam za neke kućne varijante, ne znam, skupi se određena ekipa, skupimo ljude koje volimo i sa kojima se družimo i onda tu napravimo, ne znam, sedeljku, i onda tu kreću neki filozofski razgovori, kreću čitanja poezije, ko se čega dohvati u tom trenutku. I to možda izađe na dobro. Kako ja nedostaje, kad pesme zavole, kako ja nedostaje, kad te manje vole. Kako ja nedostaje, da šetam ti kroz snove, kako ja nedostaje, samo noći ove. Jednom shvatit ćeš na tuđi. Druženje u našim, što bi se reklo, u našoj toj dimenziji izgleda tako što se okupimo, popijemo, čitamo svoju ili tuđu poeziju, izvikujemo levičarske parole, pevamo partizanske pesme, neko se povata tamo u pozadini i to se svodi na to u principu. Siveo, što je voleo, što je živeo, za tobom goreo, osiveo. I tada znaćeš kako ja nedostaje, kad pesme zavole, kako ja nedostaje, kad te manje vole. Kako ja nedostaje, da šetam ti kroz snove. Kad demoni mrtvo srce glođu, prvo počnem da sanjam nebo, kad sanjam nebo, a onda udarim u zid. Onda udarim u zid, nebo zadrhti, nebo zadrhti. I veštice vuku za kosu, vuku, i demoni mrtvo srce. Naše druženja, mislim nas ljudi koji pišemo, znaju da budu jako zanimljiva i interesantna. Naravno, ponekad dođe i do raznoraznih rasprava i sukoba, ali uglavnom su to interesantni skupovi gde svako nešto može i da pročita i da svako iznese svoje mišljenje i svoj stav o napisanom delu. Meni lično to puno pomaže jer mogu da stvaram još bolje i još više i da širim vidike i da vidim ono zapravo što nisam mogla da vidim dok sam nešto stvarala. Moja fora onda, ono, sa stand-upa, zato si tetoviranje na ramenu. Jeste. Znači za prepasti. To je to. Pa šta? Straš. Glupost prvog reda. On to priča. Ideja da istetoviraš Atsulu. Ko zna koje sve liko ima na možda mestima nepristupačnim pomoći. Ne, pa ja evo, gledaj, eno je gora žena koju ja, ono, kad budem umirala, ona žena što ne Ali imamo političke pripreme za ove. Nisam nego ja. Snimiš. non stop tamo, njegov termometar ne radi kako treba. Zato što ima puno ljudi, podiže temperaturu, ja sam 100 mugramova, nema moje polovine. 100 mugramova, nema ni tvoje polovine. Ništa puta ništa jednako je ništa, što znači da crva nije ni bilo. Samo hrabro. Ajmo, ajmo. Dobro, pročitam prvi put. Si meni brata. Uvod u razvrat. Noća se mesec poje u vašim očima. Bili ste puni sebe, nenadmašni, veliki, najveći, ali, nažalost, samo izobličene prizme vašeg oka. Vojevali ste bitke, a gubili ratove. Ljubili ste tlo, a gazili po zemlji krvavim cokulama. Udisali vazduh punim plućima, a pluća su vam sada prepuna smole. Pucali ste visoko, previsoko, u samo teme, nemajući hrabrosti da pogledate u oči. E pa, gospodo, oči su večeras uprte u vas. Izbečene, iskolačene, krvave od naprezanja.
Otvaram fioku, odlažem u nju svoju glavu i ponovo je zatvaram. Zatim zurim u mrak i slušam sopstvene korake kako se udaljavaju. Gde sam to otišao? Mi smo kao porodica i ta porodica deluje na sve nas, ponaosob. I verujem da svaki čovjek koji bi ušao u to, u tu ekipu, da se druži, da bi doživao neverovatne stvari. Ima šta da se nauči. Da ove godine to nam je bio cilj da oba izdamo knjigu. Ali tad nije to bilo izgledno uopšte. Ni malo. Znači, evo sad kraj godine, obojimo knjigu. Čuveni bračni par što piše. Nema, kod mene došlo totalno... Znaš koje je to stice okolnosti, čuda, ovo ono, sve što se tu izdogađalo, izlometalo i čudo. Oko njega su se borili, a mene Gila iznenadio. Ček. Evo da se, ovaj je čuo... Kako izgleda boriti se za vas? Jebeno lepo. Obrisali čistači, a tamo gde smo sedeli noću, novembarsko se lišće već žuti, parkovi mirišu na samoću i kolike ste u magli žuti. Lutalice umorno laju kroz noć vemlju i vlažnu, gde sam jedino ne znaju, al rekoh im da te slažu. Samo bez kruha. Da poezija može da bude humana, na konkretnom primjeru smo dokazali Goran Kumrić i ja. Mi smo 15. novembra 2014. godine u SKC-u priredili humanitarno pesničko veče pod nazivom Svima delim veliko što nosim, u celju prikupljanja novčanih sredstava za plivački klub osoba sa invaliditetom. U saradnji sa Acom Pečićem, Piletom i Draganom Barlovom. Već je solidno uspjelo, dosta slika je prodato, bilo je jako lepo posećeno, na obostrano zadovoljstvo, znači uspjeli smo i njima da pomognemo i mi smo odradili ono što smo duži niz godina već planirali da uradimo, tako da mislim da je veče maksimalno uspjelo i dokazali smo da poezija može da bude humana. Glava i dalje odzvanja. Krenuo si pogrešnim putem! I onda bljesak svetlosti osjeti kroz kapke, neka jeza prođe kroz mene, razdrma srce, Telo, vene. otvorih oči i ugledah ruku, izronjenu iz ništavila uperenu u moj pogled, ruku koja je govorila prati me i pratio sam je. Satima, danima, godinama. Još uvek je pratim dok spavam, pišem i volim. A glava više ne odzvanja. Verujem da poezija može da donesi dosta dobrog i ljudima. Ne samo poezija, nego i taj kreativni rad i nadrealizam, da uključimo ljude kojima je teško, da im pomognemo, da im damo do znanja da mogu da rade neke divne stvari. Nadrealistična grupa Pola mačke je najaktivnija na Facebook stranici koja se isto tako i zove. I tu može da se nađe svašta nadrealističnog i pesama i priča Ivanovih i Etinih i mojih crteža i kolaža i crteži i kolaži i pisanje drugih ljudi i snovi, dosta snova je tu uključeno, dosta i nadrealnog u njima. I sve to funkcioniše jako fino i ja bih rekla da je to nadrealizam današnjice u pravom svom smislu. Rekao bih da umetnika ništa ne ispunjava i ne inspiriše, jer upravo je na neki način to preduslov svakog stvaranja. Baš to traganje za ispunjenjem, za pokušaj da se dostigne to ispunjenje je preduslov svakog stvaranja.
Jer ukoliko bi umetnika nešto ispunjavalo, on bi po meni prestao da stvara. Samim tim prestao bi da proizvodi, da ukršta te elemente stvarnosti koji su oko njega prisutni u ovom ili onom obliku i doživio bi neku vrstu nirvane i tu bi se zaustavio. I samim tim, upravo to traganje za ispunjenjem je onaj pokretač stvaranja po meni. Znači, pokretač toga da mi želimo sad da preoblikujemo ono što nam je dato u nešto što bi moglo da bude. Znači, nešto što je propušteno kroz prizmu naše svesti, našeg doživljaja stvarnosti i na neki način da damo neko naše viđenje te stvarnosti, toga što nas okružuje. Znači, ništa me ne ispunjava i ne inspiriše, već jednostavno delujem po zapovesti izvesnog impulsa iz pozadine svesti, kako bih rekao, iz nesvesnog, iz podsvesti, koji nije u mojoj vlasti. Mislim da nadrealizam stvara neku sliku koju svi mi želimo da vidimo i svi čekamo da vidimo, a nevidljivo je. I to je genijalno po meni. Ivan kao Ivan i svo to njegovo pisanje do sad je zaista nešto čemu treba dati i vremena da se razume, baš zbog te njegove igre rečima, ali u tome i čar njegovog pisanja. Meni je ovo što radim, znači nastavak neke dečje igre moje, shvataš? Niti je to neko stvaranje, niti je to neko delo, niti je to nešto, šta znam, kreativnost neka, već jednostavno igra. Ja nisam prestao da se igram. Kada čitam pred publikum, ja nemam tremu. Znači, imam neku vrstu, ne znam kako bi to nazvao, neku nadrkanost. Šta znam. Znači, ja želim da publiku uvučem u to što radim. Znamenito dete Palo ninja. Moj tata beše ninja, a mama je bila domaćica. Dok se on okolo ninjao, ona je prala, peglala, kuvala ručkove i tako to. Njegovo ninja odelo uvek je bilo besprekorno, čisto i mirisno. Katana i šurikeni savršeno izglanceni, a obroci koje mu je spremala optimalno energetski izbalansirani. Tata je voleo mamu i mama je volela tatu. Od tog voljenja nastao sam ja, moja seka, moj bata, papagaj Čipi i celo jato zlatnih ribica u velikom akvariju. Umrlica kao poziv na promociju knjige. Po meni genijalna ideja. Ja sam sticajem okolnosti bio prisutan kad su ovo štampani, prvo sam se začudio, kasnije kada sam vidio o čemu se radi, bio sam onako baš oduševljen. Uspeo je da uz jako malo novca, na jako kreativan način pozove ljude na promociju svoje knjige i iskrene pažnju ljudima koji uopšte nisu u tom svetu i nemaju blage veze o čemu se tu radi. Jednostavno plasirao sam jednu ideju koja je bila dovoljna. Pokazalo se da učini ono što sam želeo. Sad, nisam mislio da će ovoliko, znači da postigne i ovoliko stvari da uzburka i da, što kaže, pokrene, ali pokazalo se da je tako nešto bilo potrebno. Jednostavno, bez toga, verovatno bi to bila klasična promocija kao i sve druge, došao bi uži krug prijatelja, drugova i sve. Znači, usudio sam se, učinio se jedan možda nesvakidašnji korak,
koji su neki shvatili ovako, neki onako, ali pokazalo se da je bilo nekih plodova. Kupio sam kod Kineza plastičnog predsjednika Republike. Navio ga i pustio da ide. Ali izgleda da je bio pokvaren, jer svejedno na koju stranu ga usmerio, uporno je nastavljao da mi ide na kurac. Mogu da kažem da, što se tiče mene lično, gledajući tu i sve ljudi iz SKC, i ja sam rastao uz njih. Tako je i počelo da se meša stand-up komedija i poezija. Jer ja sam negdje pisao šaljevu poeziju u početku i onda sam tu šaljevu poeziju kroz neke događaje ukapirao da bi mogo da prenesem kroz stand-up. Mi svi vremenom naučimo da računamo, brate. I svi znamo kao, mi smo odlični, brate, računamo fenomenalno. Zašto? Ne treba nam digitron. Digitron nam ne treba, brate, ošte što da koristimo mi digitron, sad mi smo pametni, brate. Šta će nama digitron? I ko će ošte da računa, brate? Što će meni sad da ja moram da sabiram neke velike cifre? Ne treba mi. Ali, šta se dešava? Pošto ja dugo godina nisam mogu da otkrim ko mi je otac, to je bilo vrlo zanimljivo. Znači, toliko sam se trudio, prošlo 965 epizode, ja ne znam ko mi je otac. Sedim i gledam u majku, on kaže, sine, pa pobegni od kuće, šta ti kažem? A kažem, namke, evo ti svaki dan gledaš samo malu nevestu, šta ja da radim sad? Ništa, opustim sam se. To vam pričam, znate, porodična atmosfera sam. Vremenom sam počela da razlikujem dve vrste aplauza. Prvi je onaj pozitivan, koji dugo traje, koji je aplauz zadovoljstva, kako bi ga ja nazvala, a onaj drugi je aplauz reda radi koji apsolutno ništa ne znači. Ima jednih i drugih, ja sam na svu sreću naletala uglavnom na ove aplauze zadovoljstva, ovi, što kažu onako, razuđeni aplauzi koji su reda radi, oni su bili retki. Ali aplauz kao aplauz znači, on ti podigne energiju, on ti da neku satisfakciju i ti voziš dalje. Njene priče su vrlo duhovite i to je jako veliki kvalitet, pogotovo za te kraće forme. Mora da postoji taj, što se kaže, punch negde i ona ima to prosto, to je ono što je kod nje kao autorke moglo da se vidi od prve pesme koju nam je pročitala ovde. Tako da, eto, to je bio jedan od razloga uopšte zašto su izašle priče umesto pesama, to što su njene priče zaista dobre. Ona je vrlo duhovita, ima sve ono što je potrebno za kratku priču, pomalo jedan iščašeni, kako da kažem, pogled na temu. Ima odlične obrte na kraju, to je uvek bitno za kratku priču. Jednostavno ima talenat za kratku priču i mislim da, odnosno nadam se da će ona taj svoj talenat dalje da neguje i mislim da će rezultati što se toga tiče biti još bolji. Proces nastajanja pesme ili priče pa u mnogome zavisi od samog psihičkog stanja, bar je to kod mene tako. Nekad su to, ne znam, neke crtice razbacane po papirima, to je ranije tako bilo dok se nisam uzela u pamet, kupila svesku, ono kao u školi i vozi da ih ne izgubiš. Obično su to, ne znam, crtice koje ti kasnije spojiš u celinu, pa ih, ne znam, kratiš, ono. Naravno, bitno je da to čitaš drugima, ljudi, naravno, s kojima se družiš, da oni tu daju svoje sugestije, predloge, ovo ti je višak, ovo ti ne valja, daj, nemoj da smaraš, skrati, pesma ti se završava, ne znam, tu. Isto tako i kratke priče, a ima kad se dogodi da, boga mi, pesma ili priča nastane u jednom dahu, bukvalno iz cuga. Meni se to obično događa kad me neko do te mere iznervira, što ne znači da me treba nervirati. Besmislena crvena fleka, knjige moje drugarice, teško mi je da govorim o njoj, jer sam pristrasan.
iskreno rečeno. Ali stvarno, zaista smatram siguran sam da bi bolje prošla da nije iz Kragujevca. Što na mene najveći utisak ostavilo vezano za njenu knjigu je sama promocija. Meni je promocija bila efektnija nego da sam ja sam kod kuće pročitao 10 puta. Znaš, bio je pravi način, pronašli su baš pravi način da pomere ljudi putem te promocije. To su sami osmislili i mislim da je to bio pun pogodak. To je jedna od boljih promocija na kojima sam bio. To mogu slobodno da kažem, neka se drugi ljuti. Eto mi je izuzetno bliska, čak smo i radile zajedno performans na temu kratkih priča i to je bilo jedno jako lepo i zanimljivo iskustvo i njen stil pisanja mi je blizak. Ne mogu da kažem da, pošto ja pišem kratke priče, ne mogu da kažem da nam se stilovi podudaraju, ali se negde pronalazimo i prosto imamo neki zajednički osnovi, neka zajednička viđenja i neke zajedničke tačke polazišta. To je osoba koja je posle svega uspela da u sebi sačuva ono najbolje i što je još teže od svega toga, uspeva da to što nosi u sebi prenese drugim ljudima, što je nevjerojatno teško postići u sadašnjem nekom vremenu. Uzmi ogledalo, pokušaj, iskupi se. Izručit ću ti noć na glavu. Grebat ću tvoj libido dok iz njega ne počne da kulja paranoja. Nabiću te u taj šteker nepovratno. Zaigrat će tvor i pred tvojom kućom. Čujem da je gradsko groblje raspisalo poternicu za tobom. Želim pošteno da zarađujem. Švercovat ću tvoje posmrtne ostatke. Ja te unikatno uništavam. Sadista si bio, sad zreo si za penziju. Oblaci beže od tebe unazad, unapred pale je kiša. Umakni se ovog sveta bez da kažeš zbogom. Dan te nosi na grbači. Skini mu se. Sad je pomalo čak i prošla, čini mi se, ta neka diskusija, ali jedno vreme je bilo užasno veliko pitanje da li će knjigu pojesti internet, da li će je pojesti tableti, iPodovi, šta god. Ja mislim da neće. Iako nisam nikakav neprijatelj tehnologije, naprotiv. Mislim čak da tehnologija i pomaže u svemu ovome, autorima naročito, ne toliko izdavačima, više autorima. Ima naravno budućnost, jer izdavaštvo je prateća stvar uz pojam knjiga. Bez knjige, bez obzira na sve krize, čitalačke, kulturne, društvene, svake vrste, knjiga ima svoj, još uvek, ne kažem da će to tako da bude dovek, ali u nekoj bliskoj budućnosti to verovatno neće značajnije da se promeni. Knjiga ima ona je poseban umetnički predmet. Ne samo što se sadržaja tiče, nego i kao predmet, kao jedna materijalna činjenica. Ljudi skupljaju knjige, još uvek takvi postoje, kako one stare, tako i ove nove. I dok postoje ljudi koji čitaju, bit će knjiga i bit će izdavača. To je jedan začarani krug koji ne može baš tako lako da bude razvijen, jer jesu velika iskušenja i jeste, ponovo ću reći, i ta kulturna kriza, i čitalačka kriza, i finansijska kriza koja utiče i na kupovinu knjiga, i na pravljenje knjiga, i sve to jeste, ali čitanje je teška zaraza. Ko se navuče na čitanje, to je doživotno. Tako da u tom nekom smislu nije to sad neka stvar trenutnog interesovanja da li ću danas da pijem Coca-Colu, a sutra nešto drugo, nego čitaš knjige. Te male grupice ljudi koje stvaraju, bave se
da kažem, stvaralaštvom. Umetnošću imaju neki, nazovi, dar i niko od toga ne živi. Svi koji smo objavili knjige, bar ljudi koje ja poznajem, ako su uspjeli da prodaju svega par primjeraka, sve ostalo su poklonili prijateljima i rodbini. Nema tu neke velike filozofije. Sevali Tarzan u testisi ispod tigrastog minića, dok je graciozno ripao po džungli s drveta na drvo. Primetila to jedna mlada majmunica, pa se žestoko napalila, što mu je odmah nesnosnim kreštanjem i opscenom mimikom i stavila do znanja. Ali Tarzan, iako gologuz, beše pravi engleski gospodin, koji najebava neobrijene ribe. Tako da joj je ladno i s aristokratskim prezirom odbio. Uhvatio se za lijanu i odarlauka u nepoznatom pravcu. Naravučenije. I majmuni u džungli to znaju. Lošem kurcu i dlaki smetaju. Svi ljudi svaki dan nešto stvaraju, da li na poslu, da li u kući. Neprofitna kreativnost, kao neprofitna kreativnost je sve to zajedno ako iz toga ne izlazi ono što je duboko zakopano u čoveku i treba da izađe na površinu i da se iskaže, da kaže ovo sam ja. Biti kreativan možda jeste hendikep, zato sam i uporedio sa klanjem. Nadam se da ostala sredina koja nije kreativna ume da uguši. Mi smo kao društvo u jednoj dosta specifičnoj situaciji, ima mnogo ljudi koji stvaraju i svako od nas poznaje bar nekoliko pesnika, slikara, fotografa, glumaca ili čega sve ne. Ne znam da li je ova teška situacija u kojoj smo kao društvo i uopšte kao takozvana civilizacija kumovala tome da ljudi prosto u tome traže neku snagu ili neki čin ličnog otpora. Dakle, kreativnih ljudi ima dosta, ali to je u jednom paradoksu sa ovim što živimo, gde vidimo da uprkos tolikom broju kreativnih ljudi, kreativaca ili čega god, zapravo ima više destrukcije. Kreativni ljudi ovde i sada treba da budu i da ostanu ovde i sada, zato što ako budu i ostanu, onda će i biti kreativnosti, treba da se radi na tome što više i treba da se držimo zajedno i treba da stvaramo što više, jer u suprotnom poješće nas svakodnevica, poješće nas politika, poješće nas anesteziranost ove države, zato svi zajedno i zajedničkim snagama u što veću i bolju kreativnost. Svako od nas treba se bori za ono što radi. Bez obzira šta ga pritiska, šta ga muči, da mora da ima taj neki pozitivan duh u sebi, da bi izgurao na površinu, jer niko to neće umesto tebe, ti moraš sam da guraš svoj kamen i da se spotičeš, da padaš, da se vraćaš, da sve to ide u krug, da prolaze godine, ali mislim da bi trebalo da budemo uporni i istrajni da bi pronašli svoje mesto. Kreativna osoba po meni vidi ono što nekreativna ne vidi i kreativna osoba to može da iznese i da pokaže drugim ljudima. Umetnost se ne uči ni u jednoj školi. To je ono sa čim se ljudi rađaju. To je ono što nas razlikuje od drugih. Ne kažem da su umetnici bogom dani ljudi. Obično su kao i svi drugi, ali ako imaju već šta da kažu, neka veruju duboko u to i neka nađu načina da to kažu. Svi na kraju izvode neki zaključak ili poruku. Ja ne bih ništa zaključio, niti bih poručio. I to bi bio zaključak ili poruka. Znači, poruka bila vrlo važna. Ninđu niko ne može da ubije dva puta na isti način. Niti on može tebe. To je bitno. Juče su me trovali, lepim rečima. Tutnuli mi u ruke san da zakucam u zidove. Daleko su oči, a paklo sve bliže. Snovi obešeni kaplju. Drina bez filtera smrdi,
kad se vratim po poslednji ekser. Čuju se tupi udarci po krovovima. Ljudi veruju u duhove. Za svoja sranja krive duše mrtvih. Svetlost dana postaje zakržljao mrak. Tamo gde se vraćam škripe vilice očajnih i slabih. Uzalud dan gubim u harizmama pogrešnih ljudi. Prsti spavaju i pluće od dima Danteovih krugova. Pandori sam otela kutiju. Snova više nemam. Juče su me otrovali. Lepim crvenim rečima.